Ništa, imamo malo ribe, evo sad je ovi doša. Ribe ili materijola? A materijola koliko hoćeš. Sad pali po ribe. Fali po morski pas. A svi će napraviti morski pas. Vi će me ostaviti, pogledaj. Pogledaj će nam sve morski pas. A pogledaj ovo. A kako što prodaš? A lipo, kosti. Ko želi kosti, ko neće, ne. A gledaj ovo. Ma Jevan je ovo čudo. Ovo. Ma pogledaj ovo. Pogledaj, ma i kako je njikača, popa, pogledaj ovo. Vidite sramota. A će me biti slom bogati, pa iskoristi pinkicu ovega, će moram biti. A imamo malo juke. Ma sad će ti svi da ne bi da je pari 8. ovako. Ma slabo, do Boga, ne znam će se ovo dobro. Bio mlaj, caj kod tebe. Ništa, evo lagano. Lagano, pečeš mjesa, paprike. Rujanska rupa rekli bi nas. Rujanska rupa. Da, Rujan. nije nikoga. Zato je bio u stomaku, lemuca ga. Ovi, izrga ga je. I kako ćemo, nećemo ga hititi ča. Morski pas odnio ovo. Izrga ga, ovdje je bio štumo. Evo ovako leži, evo ovako. Evo ovako. Pogledaj sad ovo. I on gore, evo dopokon udica još. Evo udica, viš, evo viš. Je udica ovdje, je. Evo ti udica. Dika gore, nika pol. I opet dika gore kančenicu, a on glavo. Moj spol. I sad je sad. Ono je, opet plus. Ha, ni plus, izgubili smo i ovdje na njemu nož, nije baš ovo plus. Ha, nije ovo baš plus, Ivane moj. On je pave, Pavo naš, Sve je pavo. A niš ovdje jedna šampjerina, mole ga kilo i kvara, kilo 3. Joj, i vi kao sam lipi file za sina, pogledaj vi. Nećeš Pogledaj ti. file. To. Da mole ga, bez kosti, da se ugarilo mu ostalo za Boga.